napravili smo to neku tradiciju, dosta godina je prošlo tamo od 2004. imali smo nekoliko godina na reci Nišavi, a zatim 10 godina na gradskom kupalištu, međutim ove godine je to malo izmenjeni režim. Vraćamo se na reku Nišavu, bit će iznad Ljubovnog mosta, negde kod Petog brzaka. I kažem, jedna od najlepših manifestacija kojoj se stvarno radujemo, uvek je odziv veliki i eto, pozivam ljude da dođu i negde oko 10:30 nakon dolaska litija, eto, imat ćemo i tu manifestaciju i eto, nadamo se da će sve proteći u najboljem redu, da će biti veliki broj učesnika i eto, sve pozivam da dođu i da učestvuju. Prijava je, eto, i tokom današnjeg dana. Stavili smo ovde na zatvorenom bazenu, mogu da se jave svi oni zainteresovani ovde na naplati karata. Eto, da imamo neku informaciju koliko bude otprilike plivača. Kažem, najavili su, kažem, ljudi iz žandarmerije, već ima dosta interesenata i nadam se da ćemo opravdati, eto, to da smo uvek među prvima po broju učesnika.